Ima tu dvajna sekira za razpoutovanje. Ima čakove za povutke. Neki ga delite. Jedno 2 minute. Či vidim neko će vodim. Malo malo. Stigliš prema? Ja sam Ne, ajde da mu spremi. Samo da ne na futbol. Sad drži. Opo, Da li ja izdojim? Aj, sestre da pružaj. O, sedi, mama i ti. Stavite na pultan. Već su kući. Šta je? Slike isto, imaš i... Čekaj, stani malo ti. Daj mi velenu se. Miloš, ili ti jedeš ovoga keksa ili snimaš? Jedno je. Znaj malo slikonja. Te u glavu ti jebem. Idi to vidite. Pa on ide kaj pička oko kurnu, ide na jedno mjesto, se glavo sam tamo. Koliko imaš? 2. Miloše, ne smije Minuti 32. Slike, Miloše! Minut i pa, aj snimaj dosta. Ajde vi to. Drugi. Snimaj nas. 2 minuta. Sve vas snijem, još malo. Stani, snimam se, snimam. Vidiš što se utepalo. Što se udeba? Muda. Vidiš i lo.